Tako je. I sa, ako ste ušli na ovaj video da saznate koliko smo zaradili novca za jedan YouTube video koji smo izbacili pre 3 dana, lajkujte ovaj video, ostavite neki komentar, šta mislite otprilike koliko smo zaradili i pogledajte video do kraja da saznate koliko smo zaradili za 3 dana, snimit ćemo još jedan video koliko smo zaradili za 7 dana, tako da ono, uživajte u nastavku i uživajte. Evo nas, tu smo. Leo je samo otišao tamo malo da sedne na legne na krevet, ne znam zašto, neće se družiti sa mnom, mislim. Okej, video koji... Gde si, Leo? Okej, ljudi, video koji gledamo koliko smo zaradili za 3 dana, to je ovaj. Izbacili smo ga 29. i od tada do sad je prošlo 3 dana. Znači, ovaj video ima 365 pregleda i sad ono, možda je uvijek zanimalo, okej, koliko ću zaraditi novca, ono, koliko možda zaradiš, koliko 1000 pregleda, koliko to košta, koliko ti plati ostalo. Ali vidite ljudi, nikada nije isto. Neki video možda vam zaradi mnogo više za isto pregleda, neki mnogo manje, tako da uzmite u obzir to. Ovaj video sa 367 pregleda zaradio je 332 dinara. Što više, verujem da će za 7 dana zaraditi, ono, dosta više. A ovdje također možemo da vidimo da prethodna 2 dana još nisu prikazana. Znači, ovo je, znači, na dan kad je izbačen 28. 29. 29. U stvari, jeste, ovo je treći dan. Da, ova 2 dana još, ono, ne vidimo koliko je sakupio. Možemo vidjeti da dobija preglede i možemo vidjeti da zaradio 332 dinara. Ako niste pogledali ovaj video, ako hoćete pogledajte ga, zašto da ne? I podržite ovaj eksperiment koji će nam pomoći da saznamo koliko ćemo zaraditi za lizalice, a? Ili salame. Salame. Ili nešto drugo, ne znam. Jel' tako, Leo? S obzirom da mi Leo pomaže da snimi ovaj video, kupit ćemo mu neku salamu da može da jede. Znači, za 3 dana 332 dinara, vidjet ćemo koliko će za 7 dana zaraditi i onda ćemo se čuti. Znači, trebamo snimiti video ako je treći dan, prvi, znači trebamo kontam trećeg, ne trećeg, nego četvrti. Peti. Znači, petog snijemo video koliko je ovaj video ovdje zaradio za 7 dana. Onda će biti 7. dan i znaćemo koliko je zaradio za 7 dana. Podržite ovaj video, lajkujte ga ako ste pogodili koliko je zaradio, svaka čast. Vidimo se u sljedećem videu i želim vam lep ostatak dana. Je li tako, Leo? Ćao!